Na, snimaj. Ajde. Stoj, čekaj. Ja ću očekaj. Gle, Borisa što je sretan prvi. Ajmo. Odustao. Nisam ništa. Vidio šta je cool? Ja ti deraj zbog pečevizu čekao. Ti Amerika gume skače zadnja. Ubije, gotovo, znam šta ne ne može više. Više ne može. Evo skače kad on skoči. A evo ti ja pre prvi put se to vozi. Odlično se vozi za prvi put, gledaj, imaš jače na to. Znate, to je da, znaš što se boji, na ovo ti uopće guma ne treba drži. oprati ili čistiti, onda bi se držalo. Tako je moja stvar je rekla, moja stvar je rekla.